već 6 godina u manastiru Ajdanovac održava likovna kolonija, Ivandanska likovna kolonija koja je posvećena jedinom živom manastiru u Toplici i to je naš doprinos da taj manastir oživimo takođe kao istorijsku i turističku destinaciju naše opštine. Lepo, samo, ja sam ko neka zla baba, sve nešto je ne valja. Pa sam malo obišao tamo, malo vam je oronuo s polja bar taj dom kulture, a? Jeste, to što ste videli je fakat, međutim ja se nadam da ova zgrada koja sada ovako izgleda do sledeće godine neće više tako izgledati, zato što je upravo u toku realizacija projekta njegove rekonstrukcije, adaptacije i dogradnje. Dobro, pa jeste zgrada baba, ima dosta godina, a? Pa ja ne znam, ona je 37. počela da se gradi, ali mislim da će za godinu dana dobiti sasvim novo ruho, jer su sredstva iz Nacionalnog investicionog plana po projektu Skupštine opštine odobrena i za jedno mesec dana nadam se da će radovi početi. Baš se radujem ovoj priči, a radujem se i priči da će i ova oronula fasada baba zgrade opštine biti uskoro lepa, jer unutra vidim da ste sredili sasvim, a s polja pretpostavljam da ima dosta problema. Država kad god uzme nešto da čuva, ono upropasti, jeste videli, i ovo je po zaštitom države, je li tako, ova zgrada, i dosta teško ide sa obnovom. Dobro, ja je ne bih nazvao babom, to je naša kraljica. Oko 100 godina, ok, 100 godina dobro. Je ponos našeg grada. Mi smo rešili da uzmemo sudbinu u svoje ruke i da je sredimo bez obzira što je ona pod zaštitom države, odnosno zaštitom spomenika. Znači, zasijaće, dobit će novo delo i liči će na ove iz 6. milenijuma PNE, je li tako? Pa potrudit ćemo se da... Odlično. Ja bih sada zamolio moje kolege iz našeg dopisništva u Prokuplju, Radio Televizija Srbije ima dopisništvo ovde, šefa Dragišu i ostale koji će ovde na šarenicu doneti nešto specijalno. Mnogo su mi pomogli da realizujemo i napravimo ovu emisiju, a ovo je jedna specijalna ovako rođendanska jubilarna torta. Ja ću zamoliti devojke iz 6. neolita PNE, iako je u tom vremenu postojao neki nož, da mi pozajmite. Da li neko ima nož ili ćemo tortu samo da gledamo? Dragiša, evo nas pri kraju današnje emisije. Da se malo okrenemo prema kamerama i da kažemo koju reč o radu našeg dopisništva, koliko uspevate da postignete sve što se od vas traži, a mnogo se traži, veliki vam je prostor i dosta izazova imate. Žiko, prvo da čestitam jubilej, 600. emisiju, nije malo odraditi 600 živih emisija, a poželeo bih da još jedno 1000 odradite i da svaka jubilarna bude ovde u Toplici, u Topličkom kraju. Lepo, hvala, lepo. Mi pokrivamo ovde prostor 4 opštine, Prokuplje, Kuršumlija, Žitorađa i Blace. To je jedan dosta veliki prostor. Radimo informativu i naravno sarađujemo sa Žikinom šarenicom. I razvijate rodnu ravnopravnost prvi u Srbiji. Hvala vam lepo, a ja ću Katarinu, našu misicu, iz 6. milenijuma PNE da zamolim da raseće ovu tortu i da se ponovo vidimo u zdravlju i veselju u divnom gradu koji se zove Prokuplje. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Mi se selimo narednog vikenda na Veliku Moravu. Javit ćemo vam se iz Varvarina. Današnju emisiju završava Narodni ansambl Radio Televizije Srbije. Doviđenja.